Izvolite. Poštovani građani, pred nama se tokom ove sednice nalazi i 4 predloga koje se bave kulturnim nasleđem. Ja bih voleo da se osvrnem na te predloge koji su pred nama. Predlozi se tiču utvrđivanja lokaliteta, izuzetno važnih lokaliteta Dvorine kod Aranđelovca i Mora Vage kod Mihajlovca za kulturno dobro od izuzetnog značaja. To je nešto na što se čeka dugo, a o čemu podaci o njihovom značaju postoje već zaista neko vreme. I pored toga imamo utvrđivanje šire i uže zone zaštite i mera zaštite koje će se primenjivati na crkvu Svetog Ahilija u Arilju i pored toga na jedan od najvećih lokaliteta arheoloških u regionu, a to je Caričin grad kod Lebana ili onoga što se naziva Justinijanom primom. Ovde su važan ovaj arheološki lokalitet kod Aranđelovca, pa prosto želim da iskoristim vreme i da sa vama podelim jednu malo ličniju priču, s obzirom da sam na materijalu, tom jako važnom arheološkom materijalu sa samih Dvorina imao prilike i sam da radim. Imao sam zaista tu čast da sa svojim kolegama vodim projekat u okviru Centralnog instituta za konzervaciju, kada smo dobili preko 200 kutija ulomaka fresaka sa arheološkog lokaliteta Dvorine kod Aranđelovca. To je ogroman, jako značajan materijal koji je tada nama bio pod rukama, a projekat se ticao toga da te ulomljene freske rekonstruišemo i onda to prikažemo i našoj i međunarodnoj javnosti. Slikarstvo koje smo našli na tom arheološkom materijalu može se porediti sa slikarstvom iz Sopoćana, iz Gračanice, iz Mileševe i naših drugih manastira. To je jedan od najznačajnijih arheoloških lokaliteta u Srbiji. Zbog tog projekta mi smo tražili da se u okviru Centralnog instituta za konzervaciju proširi naša laboratorija. Tadašnja direktorka je to omogućila i mi smo zaista bili srećni zato što smo dobili priliku da se ovim materijalom bavimo na jedan pravi način, a da do tada sakrivene ispise na ćiriličnom pismu i slomljena lica svetitelja ukažemo i prikažemo javnosti. To je ono što je bio naš primarni zadatak kao konzervatora u institutu. Pored samih Dvorina, taj projekat je obuhvatao preko 20 zbirki iz 15 različitih muzeja u Srbiji koji su nam sukcesivno stizali u sam institut kako bi se time bavili. Zaista, cela ekipa koja je na tome trebala da radi bila izuzetno srećna jer smo imali takvu priliku, a ne mogu vam opisati kako su i sa kojim oduševljenjem na to gledali ljudi iz samog Aranđelovca, jer je konačno došlo do toga da se taj materijal obradi i da te važne freske ugledaju svetlost dana. A onda, 14. februara 2021. godine, nakon praznika, nas je na stolu dočekao ovaj papir i njime je taj predivan, izuzetno značajan projekat zaustavljen. Ova vlast je sprečila da se srednjevekovno fresko slikarstvo pokaže javnosti. Ova vlast je sprečila da se rekonstruišu ćirilični natpisi iz preko 20 muzeja koji su do tada bili u podrumima, u kutijama, a koje smo mi ovim projektom trebali da rešimo. Gospođa Ana Brnabić je potpisala odluku kojom je taj institut zauvek ugašen, a ovakvi projekti zaustavljeni. I zato je licemerno da se Dvorine sada nalaze ovde, iako ćemo mi naravno uvek takav predlog podržati, zato što upravo svojim radom smo pokazali da su Dvorine izuzetno važan arheološki lokalitet za našu srednjevekovnu istoriju, ali nećemo trpeti licemerje koje nam ovde i zasipate, počevši od Nikole Selakovića pa do same predsednice Skupštine. Odgovorit ću ovom prilikom i gospodinu Nikoli Selakoviću, koji kaže da Centralni institut nije ugašen. Ja ovde imam uredbu Vlade koja kaže:
Centralni institut za konzervaciju prestaje sa radom danom brisanja iz registra kod nadležnog suda, što je par dana kasnije i urađeno nakon ove odluke. Lažeš, Selakoviću, kada kažeš da institut nije ugašen, lažeš, Selakoviću, kada kažete da niste uništitelji srpske kulture, zato što vidimo kontinuitet jedne loše politike koja od 2021. godine, a i pre toga, radi na uništavanju kulturnih dobara naše zemlje. Često, evo sad ćemo videti, ja sam pokazao ko laže, vi ćete za to imati priliku, vi nama govorite o patriotizmu, vi kada god govorimo o kulturnom nasleđu, kada se i na Odboru za kulturu bavimo time, slušamo razne vaše izjave i govorancije o patriotizmu i o tome kako mi predstavljamo nekakve izdajnike i mislim da tome treba da se stane na put. Pored toga, nema potrebe da dobacujete jer ovo je kulturna rasprava, trebalo bi da bude kulturna rasprava i da na nju odgovorite argumentima, a ne nekakvim dobacivanjem. Više patriotizma ima u bilo kome s ove strane nego u čitavoj vašoj vladi i u svim vašim poslanicima koji ovde sede. Za vas je patriotizam, vaš lažni patriotizam pravljen po meri Vojislava Šešelja, naš je patriotizam pravljen po meri Dositeja Obradovića, Koste Cukića i drugih. Nema potrebe da dobacujete, to samo govori o vašem bezobrazluku. Kada govorimo o evropskom putu, a on je izuzetno važan za zaštitu kulturnog nasleđa našeg naroda i svih naroda koji ovde žive, želim da podcrtam ovo što je i Pavle Grbović govorio malo pre, a na šta niste umeli da mu odgovorite. Evropska unija je za našu kulturu do sada izdvojila preko 13 miliona eura, a u istim tim fondovima čeka još 53 miliona eura. Kada kažete da želite da sarađujete sa svima drugima, dičite se nekom propagandnom sporazumu sa Ruskom federacijom, želim da mi odgovorite koliko je ta Ruska federacija dala na obnovu kulture i kulturnog nasleđa u odnosu na Evropsku uniju, a to možemo da vidimo jasno po dokumentima. I umesto da se time bavite, vi još njihovom lažnom humanitarnom centru u Nišu dodeljujete preko 2 miliona eura. To je vaša politika, to je ono što vi zovete patriotizmom kada radite za ruske interese u Srbiji, kada radite za ruske interese van Srbije, a kada odbijate nešto što je čist interes Republike Srbije, a to je Evropska unija, evropska, demokratska, jaka Srbija koja čuva svoj kulturni identitet i koji može jasno i glasno da prikaže čitavom svetu. Mi se ne stidimo... Samo privodite kraju, polako. Evo, ubrzo ću to uraditi. Mi se ne stidimo srpskog identiteta, možemo o rezultatima naše kulture da govorimo kada god želimo, poštujemo tuđe identitete svih ljudi koji ovde žive, ali nećemo dozvoliti proždiranje srpskog identiteta od strane ruskog kulturnog imperijalnog projekta za koje mnogi u ovoj sali ovde rade. Nećemo dozvoliti da se onaj orao onde koga bi trebalo da poštujete menja ruskim imperialističkim orlom, kao što smo videli da mnogi od vas rade i u svojim prezentacijama, i u svojim govorima, i u svojim putovanjima. Vi treba da predstavljate Republiku Srbiju, ne predstavljate Rusku federaciju. 7 minuta i 46, tako da... Ja ne znam odakle vama ideja da će ovog našeg orla bilo šta da menja, ali šta da vam kažem.